I onda čim okrenem, brate, na osjećaj, meni se život smuči. Od tog dana do ove etape, to punjenje ovo, ja sam užasno. Radio sam godinama kao DJ od 9 do 1, 1, pola, 2, vikendom. Ljudi, danas idemo u Vršac. Malo ovo što pića, malo vodice, malo goranice, malo me hlorka što nemo šta, ja bih rekao da je stvarno najjača scena u svih herojima Iron Man, kada ono digne sve u vazduh. Kako, koja je pesma? Pa nije High Way to Kill, ili jeste? Ne, ja mislim, ne, čekaj, fuck. Tako se pesma je zove, Iron Man. Da, od Black Sabbath. Ta na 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 Black Sabbath, kako mi je nostalgija hvata sve. I ima u stvari još ova jaka scena. Ako me Juđan zategne, to je to. To, koji je to Avengers, nije Endgame nego... Pazi, u Endgame-u kad je ovaj Kapetan Amerika stavio sam je bilo on kao... Ne mene. Ovo je bilo on kao Avengers Assemble i onda sam svi došli, to je bilo moćno. Da. To je stvarno bilo moćno. Meni je ona ista scena kao kad Iron Man govori Hulku kao... Ajde, reši ovo kao... Ovo je, kao imam problema, viš da neće da izađe. I onda ako kliknu na sebi i usporim snimak, ovo se... Ne, brate, znaš šta sad ide sljedeće u Marvelu? Venom, brate, se spaja. Da, jesno. Je, Venom i Spider-Man i kaže... Deadpool da bude tu, brate. Da, jesno. To meni treba uživati. Deadpool izlazi krajem ove godine i sljedeće. I seri. Mislim da su pomirali datum. Da, jebote, lan su bacili Wolverine u Deadpool, bit će Hugh Jackman da, u trojici. Kako ja to jedno čekao? A, mogu mi se druže, deda pokretni će biti na... U invalidskim kolicima će biti. Stigli smo u Vršac. Čekamo Miloša. Pa ćemo vidjeti šta je dalji plan. Vjerovatno ćemo neko fotkanje da radimo. Ne vjerovatno, nego sigurno. Neki video materijal malo i... Pa ćemo da vidimo onda šta ćemo dalje. A ne laži. Momak ima sutra takmičenje u BB. Sad ne znam ni kako je takmičenje, na čemu se radi. U svakom slučaju stigli smo u Vršac. I... Evo, sad mi je potvrdio upravo da stiže, tako da čekamo Miloša, pravimo plan, pa ćemo vidjeti šta ćemo kasnije i verovatno ćemo ići na neku klopu jer bata mi je opao. I bez puno najave, a propraćeno zadnjim delom videoklipa, i opet kažem, ne moram da najavljujem ovog momka, ali ću da najavim kao novog člana Basic Teama. Pre svega, dobrodošao Buraz i nadam se uspješne saradnje. Bolje ti našao, pravo je zadovoljstvo i long time coming, što bi se reklo. Evo, godinama se namještamo maltene i evo, saradnja je official i ja sam zaista preuzbuđen i privilegovan da budem deo vašeg tima i mislim da sam jako pojačanje i jači smo nego ikad, može se reći, siguran sam. To je sigurno, tako da za nastavak ovog videoklipa pravimo neke fotke zanimljive, pravimo zanimljive reelsove, to ste sve da vidite naravno malo kasnije. A za sada to je to, idemo dalje. Ja sam se ovom i više radovao nego i samom takmičenju. Takmičenje mi je bilo kao izgovor da prekidem s dijetom. Više preko kurca, brate, da dijetom. Znači od marta sam ja krenuo, brate, da se spremam kao...
neko vreme kao suficitarno, pa onda tranzicija u devku i onda čim okrenem, brate, na ostaliću, meni se život smuči. To sam od tog dana do ove etape, to punjenje ovo, ja sam užasno, mislim užasno. Znaš, jer ja jurim, brate, forme koje ne juri niko. I onda ti zadnjih, ne znam, 20 dana, znači pod prstom, znači sa ovog prstohvata na ovaj da dođeš, to su, brate, muke. Ali kad dođeš do toga, brate, kao, to je to. Znači, stigli smo tu gde treba i sad kao, ajde, kad će. I onda taj limbo, znači, nisi levo, nisi desno, kao, ajde, mi će. I sad treba stigno, brate. Mnogo mi je dobro. Da si mi vidio u nedelju. Mnogi imaju problem jer zarobe se neke teške poslove, ja sam imao tu sreću da sam na vreme obezbedio sebi neke lakše poslove, ne sam nekom preteranom zaradom, ali sam mogao da se oporedim. Radio sam godinama kao DJ od 9 do pola 1, 1, pola 2 vikendom, dođem kući jako, zaspim oko dvojke, ja sam na konju. Na kakvi na konju? Konj sam. Znači, ludim. I onda, kad su počeli da bivaju popularni ovi personalni trenizi, to sam kao uveo naravno i posle kad je došlo, kad su došli rezultati na takmičenjima i porastu kanal, krenula je ta online priča i to me hrani dan danas. Znači, ja mislim, na nekom sam konstantnom broju klijenata od 2018. I to mi je mnogo drago, ljudi stalno prepoznaju. Nije to neki preobiman broj jer ne mogu fizički da postavim, pošto ne koristim one kalkulatore, dam samo brojku i klijent je pokriven mene. Moje stavke su mnogo kompleksnije, ali nećemo to ovo probati. Spremam ljudi, gledaj smo svakako po veliki pozdrav, pozdravite kuće sve. Hoćem, hvali. Ćao. Vidimo se. Evo ljudi, vraćamo se iz Vršca. Završili smo slikanje sa našim novim ambasadorom Milošem Stojanovićem, ili ti poznatijem po YouTube kanalu Jim L. Kada ovaj vlog izađe, njemu je već rođendan bio, tako da, brate, srećan rođendan, želimo ti puno uspeha u životu, u karijeri, da ispuniš sve svoje ciljeve koje imaš zacrtane i od sad smo tu kao podrška.